Do operacije je prošlo 5 mjeseci, sve je prošlo kako treba, osjećam se super i jedva čekam da počne prvenstvo koje kreće za 2 dana. Mama je isto dobro, sve je prošlo kako treba, Bogu hvala, dolazi i ona na utakmicu i jako sam sretan zbog toga i ponosan i na sebe i na nju i samo čekamo da počne. Smo imali košarku, pa imali smo samo nogomet i ljuljačke, pa ja im nisam rekao ništa ono, samo su me upisali to i krenuo sam kao malo. Ali mi su sigurno mislili da ćeš, aj kao neće igrati. Proći će. Vjerovali dok smo eto gurali tako. Ali, izdržavali smo do kraja. Ali jesu se... Bez prigovora, naravno. Gurali smo, najmo reći, svojom voljom i ljubom. Pa mislim, ono, malo je, malo je. Kako ste i samostalni, ono, normalno da u obitelji svi smo mi povezani, ono, da. Sa sve troje djece, ali dosta je samostalni. Znači, to što je otišao jako mlad, otiče neki sa nekih 15 godina, već krenuo u taj svijet nogometa, tako da je ono, silom prilika odrastao. Da ga znao, vrlo rano. 2009. u Italiji rađene su te prve transplantacije koje su pokazalo se 13-14 godina, on prilično loš prilik. Da, da, da.